Jeste, to ste u pravu, znači ovo je zaista jedan od retkih klubova u kojima sam ja i radio, inače gde trener ima punu slobodu i u radu i u odlučivanju i u samoj toj nekoj selekciji. Normalno nisam ja najpametniji, uvek se osluškuje i sa strane i uvek neki predlog dobar dobro dođe, ne možeš sve da ispratiš na kraju krajeva. Ja sam onako posvećen maksimalno tom svom poslu, pa zaista znam onako od prve do pete lige, maltene te igrače po Srbiji, ali kažem, nezgodan je period, pošto je zima, teško je dovesti u ovom periodu igrače, svi imaju neki ugovor i tako dalje. Da, imali smo mi tu još nekih imena u opticaju, ali kažem, teško je dovesti, ne samo zbog toga što oni imaju ugovore, nego na kraju krajeva i zbog nekih naših materijalnih sredstava koji u ovom trenutku nisu bili u skladu sa tim nekim našim željama, znači. Ali, činjenica je da, kažem, klub je zaista što se tiče tih stvari, tipa odluke same, ko dovodi igrače, a verujte mi da ja drugačije ne bi mogao ni da radim, znači niti bi prihvatio to da mi igrače dovodi neko ko nije u samom fudbalskom sportu i priči i ne gledamo isto na neke stvari, znači to ne može uvijek da se desi da neko predloži da dođe da ga pogledamo, ali da neko to prelomi se mene, da kaže da je to tako, to ne može. A kažem, ono što ste rekli za ove igrače, za pojedina mesta u timu, imali ste znali većinu njih? Pa jesam, dosta njih sam i trenirao i znao, kažem... Stojanovskog niste znali sigurno? Njega nisam znao, da, njega sam onako upoznao preko tih nekih video materijala, raspitivao se i tako dalje. Vidim da je reč o igraču koji sigurno nije slučajno reprezentativac jedne zemlje, znači to je pre svega i čast za Radnički da ima reprezentativca. Sad kažem, on je igrač koji je to došao, sad smo ga upoznali malo, imamo malo tu onako jezičku neku barijeru, ja se s njim šalim kuda si iz Konga došao, ne iz Makedonije, stalo problem. Oni teško uče srpski. Da, ali dobro, on je dobro dete, hoće da radi, znate, mene nekad iznenade, evo sad kad već pričam otvoreno te neke stvari, da igrači koji imaju neke referencije za sebe, tog reprezentativnog kalibra, dođu onako, neobučeni za neke osnovne stvari, meni je to neverovatno nešto, ali dobro, kažem, to bi ima i kod nas. Da, ma ne pričam konkretno o njemu, on dete svako ima svoj neki nedostatak, ali začudite se onako kad vidite nešto da to vas gleda belo za nešto što su osnovne stvari, tako da, kažem, učimo se dok smo živi svi, i ja, hvala Bogu, kao i oni, tako da nadam se da ćemo da imamo tu neku dobru priču, kažem, ostale sam poznao, Rišćevića sam trenirao, Jovanovića, Nikolića nisam poznao, ovog štopera koji je došao iz inostranstva, on stvarno je dugo igrao u inostranstvu. Dugo je bio Napolju. Da, ali kažem, opet, eto, raspitivali smo se, gledali i tako dalje, on je igrač koji je veliki profesionalac, koji je maltene došao, ne mogu da kažem na probu, ali pristoje da dođe u Radnički da bude malta na 7 dana tu da ga vidimo, znači to se, da vam kažem, iskreno ne dešava, znači pogotovo igrači koji... Proveren igrač. Tako je, neće niko da ti dođe tek tako koga ti da proveravaš i igra 10 godina na stranstvo. Dobro, ali kad krenemo redom, svako od njih, neću da ih nabrajam, svako od njih na utakmicama koje sam ja video deluje igrački, deluje iskusno, i ono što je potrebno Radničkom, s obzirom da ga pratim 40 godina, to je ta pozitivna energija, to je ta drskost, pogotovo na gostovanjima i tako dalje. Mi se obično šalimo, čim prođemo tunel, mi smo izgubili, ili ajde da primimo gol pa da prebrinemo. Tako da sa te strane ta sveža krv, vaš dolazak kao nekoga ko to treba da menja, i ta transfuzija koja će stići sa njihove strane treba da uspostavi tu neku energiju koja je jako bitna. Nadam se da se slažete s tim. Slažem se, kažem, ja od prvog dana pokušam da im onako usadim taj neki pobjednički mentalitet, znači da shvate da teren je svugde isti, znači nema tu sad, pričamo o domaćem terenu i gostujućem, na meni je to stvarno smešno u Srbiji da pričamo o tome gde nema 100 ljudi na utakmici, znači kakav pritisak možda imaš što se tiče publike i tako tih stvari neki, ne pričam ja sad o suđenju i tim problemima. Možda domaće sudije, ali nećemo o njim. Da, to neću da pričam, nego kažem ovako, znači zašto mi ne bi igrali isto i kod kući i na strani, znate, kad mi neko kaže, evo ovako igramo u ovoj formaciji, kući i na strani se malo zatvorimo, zašto? Znači šta sad, pa kako trenirate?
Trenera te posebno za igru kući, posebno, mislim, ne, to su mi ne, onako, meni nepojmljive stvari, nevjerovatne, znači, mi se ponašamo i treniramo isto s kim god igramo, znači, mi ćemo svaku utakmicu da pobedimo. Znači, to nam je jedino, ovaj, imali smo mi tu problema, ja sam to video i kad sam došao, pogotovo od ovako igrača koji su tu onako i duže i ovo, upravo što ste vi rekli, kako se napusti tunel, da je to već onako turistička varijanta, ovaj, onda se ja tu onako iznerviram, vidim da... Ne, to će vam biti veoma značajno. Ispadne da ono, ja sam im rekao i na početku, ljudi, pa nemojte da meni više stane nego vama. Znači, to je neverovatno nešto, pa nemoj da idemo onda, ajde predemo trimu da ne pravaljujemo put toliki. Znači, to su neke stvari koje su onako ovaj, psihološke prirode. Sad vidim da smo se s te strane pomerili, da je njima stalo da u svaku utakmicu hoće da pobede, to mi je jako bitno, znači da idemo s tim ciljem, da damo gol, da... Da se stekne sigurnost. Tako je, znači igrač dolazi do nekog samopouzdanja i ovaj, neke opuštenosti igri gde može da pruži mnogo više nego što možda i realno može u tom trenutku, samo kad je orijentisan prema protivničkom golu, znači kad hoće da prikaže nešto iz svog meća, znači svoje meće prikazuješ sa loptom, ne kad se braniš, znači ja se s njima šalim pa im kažem ja ću i medvede da naučim da igra defanzivu.